I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite danas ćemo igrati Brawl Stars. I vidite što nije bilo dugo videa. Bio sam... ne znam kako da vam objasnim. Kroz video ću vam reći. Počinjemo sa prvom partijom, izabrao sam Franka. Nije bilo videa inače zbog škole i tako. Tako da još jednom izvinjavam se što nisam dugo snimao. Ajde Colt, ajde. Dođi, pa mi smo drugovi, jel da? Roka i Riko. Da ja ne moram da trošim svoju energiju. Ajde Riko, umri. Ništa od njega. Evo ga još jedan dole, Frank. Joj, treba sam uzeti Bula. Vidi ga. Šta? Joj. Pa šta ću ja sa onim tamo drugim Frankom? Moram samo ovog da te izvem. Sad si moj. Toliko o tome. Jebi ga. Sam način. Još jedan, bravo Filipe, genijalcu. Čekajte samo ovdje pomim sa strane. Ništa, uzet ću Bula, s njim jako dobro igram. Ima li ga u šopu? Ima Bul u šopu, mogu sad da ga... Možda ga level upujem, čekajte. Brawlers. Ne možeš me zezati da mi fali još 7 tokena. Ne tokena, bože, coinsa. Ajde, probat ću skupiti za chest, za Brawl box. Govorim, Shelly, samo si mi još ti falila. Još Frank. Joj, majku ti poljubim. Udri Frank. Rokaj Frank dok ja rokam tebe. Bre. Rešio sam glupana. Joj, ja sam te promašio. Nema veze. Ima veze, Ne veze, možda je mogu i ubiti. Ubiću. Joj. Pa ne možeš mi to raditi. A kad sam rašao. Tako mi treba kad sam rašao. Ništa. Idemo na sljedeću partiju. Sada ne idemo odmah rašao. 3. Eno već vidim 4 česta što će biti dobro. Ajde da se malo kačem s ovom, neću. Kad već idem i ja. Šta se uzmuvalo uz mene? Sad se rokajte vas dve. Umri! Života ti. Ovdje se uključujem. Bum! Jaj. Nisi trebao se uključiti. Ajde, dođi bre, sine. Joj, brate. Ne! Kako mrzim ove likove što se sakrivaju. Ne! Da mogući bar u top 4. Da dobijem bar plus 1 trofej. Evo ga Pam. Mislim evo je Pam. Ajde Pam, ajde. Napadaj. Da mi napuni se energiju. Joj, gdje si? Neću otrošiti vreme na nju. Ali tako znam da je napadnem.
A ću samo da istrošim dragoceno vrijeme. Idem ja od nje. Otići će mi dragoceno vrijeme. A, me nervira ova pen već. 2, 3. Šta si navalila na mene? Jo. Svi mene napadaju. Joj, kako me nervira ovaj lik. Sad ga najbao. Ne! Ajoj, ja sam mrtav, ajoj, ja sam mrtav, ajoj, ja sam mrtav. Joj, ja neću ući, prvi neću biti. Ako ne drugi. Ako ja uspijem na drugo, ako ja dođem do drugog mjesta, meni svaka čast. Mislim, svaka meni čast. Da li ga napadem? Idem u napad, prosto bude. Ne, joj, ostavio sam to njemu. Ne! Ne! Joj! Šta mi je, brate mili? Idem tu Kenes dohvat. Ili... Ajde, hajstam tu uzimam. El Prima. Ajde, El Rudo Prima. Ajde, naletim na nekog samo da... Ajoj, sve trojica! Joj, izdržite, molim vas, ja sam... Moraju uspjeti. Moraju se snaći u ovome. Joj, ako se ne snađu... A napao sam ove... Jednu smiđiku. Moramo ovo pobediti. Treba mi pobjeda, jer ovdje ako izgubim sa El Primom... Ajde, hoćeš Bull više naleteti. Samo on čeka da ga... Evo, ako neko napadne. On mi sad... Aj, još samo da me ubije ovaj mali. Ja ne mogu da verujem, mi smo gotovi. Hajde, napadaj, odbrani. Vidi budale. Rokaj ga, udaraj ga. Mi smo gotovi, kraj. Eto, da završim leteći. -5. Ajde s ovim dinamikom. Hoćeš počet? Ovo snima. Već 8 minuta snimam. Lažeš me. Slabo sam odigrao partiju. Vidi, ja ubio ovoga El Prima. Jo, ubio on mene. Pa kad je Leo napao. Ja, znači, pravi sam blebetalo. Kako svi na mene idu? Gubimo, ali ne, žada go. Dobre. Ovi, brate, ne mogu izdržati da nas štite. Ja jedini išao da napadam ove. Vidi, joj, kako mi nervira ovo Leo. Kako mi nervira ponekad ovo Leonova moć. Kad postaje nevidljiv. Ajde, napadni više, skok, džum. Jebote. Dobre, uništio sam. Posle! Čekaj, moram da snimim video. Koga sad uzmem, uzet ću sad Bulla. Isto.
Ne, za ovo ću uzeti Franka. Nekako mi je najviše odgovara za ovaj challenge. Kod mene je lopta, ali ću ju ubrzo izgubiti kako je počelo. Ne! Ode lopta. Kako sam ga ubio? Samo se healujem. Brzo me branite, štitite me. Hoćete me štititi ili me nećete štititi? Vidi ovo. Imam super, imam multi. Ajde! Tako. Nešto uradi u životu, sine. Sad su gotovi kad im pošaljem multi. Napad! Daj bar i ovo da odigram i završavam. Ne! Ne! Dali gol. Idemo, super pa... Ajo, kako sam se sad ignorirao. A nije mi ni prvi put. Brate, dok Frank odradi... Dok Frank iskoristi multi, oni mene ubiju. To mu je mala mana. Ali ide golčina, bum! Ja, ide malo sutra. Evo to vam je. Dobro, sad sam bar u... Ajde, kako se zove. Moramo im sad dati gol. Ne, vidi ga. Ovo ima super power i sprema se da ga iskoristi. Vidio, da li će sad da mi... Ne, ovaj djavo. Ne! Dobre. Nisam iskoristio multi, dobre. Kako me dinamiki nervira. Daj loptu čovječe. Pošalji! Ću, brate. Sad kad nisam umro. Evo još star player. Jej, level up. Super. 40 tokena. Šta je ovo? Skloni se. Tu je Jovan. Dobro. Ovaj smara. Šta vi ljudi kažete? Bajmo još game greba odigrati još malo da bar do 1100 stignemo, eto. Čekajte samo da ga power upujem. Za game greba u stvari neću kupiti. Čekajte samo malo. Ljudi, ništa, prazne mi baterije, tako da neću moći da nastavim video. Vidimo se u jednom od sljedećih videa. Ćao!